Board by the bed. Oh, yeah. Who's that? Stop, who's that? Hajmo stati! Hajde, uzmem ovu kosu da neće naleti. Hajde, Luzo! Vrta vas nima. Hajde, Luzane! Luzo! Hajde, puza! Luzane! Hajde, Luzane! Puši kao vodu. Evo, neće sutra na buku biti. Ne, šta? Ovo. Tica, ne izbrži se. Hajmo stati, daj mi puši. Ne, ja. Jebo šta. Hajmo stati! Lak je, bove na buku neće biti. Hajmo lozane, hajmo lozane! Ne damo se... Hajmo bijeli! Ovaj, drav. Ne mere ga iznijet, nikako. Hajde lozo. Treba riga, ne mere ga iznijet. Ha? Dobra borda. Da Bog da će ga sad nazvati. Aha! Izvičaj se da mu udari. Ja. Možda i nije. Kaj ga znao? Pretižao. Ne, ja vezi, pretižao smo. Isječan rogom. Teži je dosta ovaj bilo. Rodinje. Ujebu. Oni pa kupravo je kada je. Borba je za bez. Ujebom! Opa!